Ekrem Krasnici from Pristina News Agency and Internet. Prištinska novinska agencija. Gospodine premijeru, u prvoj rečenici se na srpskom rekli Velika Srbija, što na engleskom to upravo to znači Velika Srbija. E sad možda treba da proverite sa prevodiocima. Rekao sam da je to veliki dan za Srbiju. Niste rekli Velika Srbija? Rekao sam veliki dan za Srbiju. Velika je razlika između veliki dan i Velika Srbija. Verovatno nešto niste dobro shvatili. Siguran sam da sam bio veoma precizan. Ako sam pogrešio, izvinjavam se. Moje pitanje je, sutra imate sastanak sa Miloradom Dodikom, ludakom iz Bosne. Šta ste rekli? Sutrašnji sastanak, sastajete se u Banja Luci ili u Beogradu sa gospodinom Dodikom. A dodali ste, još nešto ste dodali? Ludak iz Republike Srpske. Ludak iz Republike Srpske, to ste rekli. Neću vam dozvoliti da ga tako nazivate i da kažete nešto o predsedniku Republike Srpske, tako nešto. Iako se sa njim ne slažem po mnogim pitanjima, nikada vam neću dozvoliti da vređate predsednika Republike Srpske predamnom u Briselu. Nemojte to raditi. Molim vas da budete pristojni. Možda ćemo neko drugo pitanje uzeti. Nije u redu da za neko kažete da je lud. Ja se izvinjavam. Molim vas da se ponašate pristojno. Treći put se izvinjavate. Kakvu poruku ćete dati Evropskoj uniji posle sutrašnjeg sastanka sa gospodinom Dodikom? Nadam se da ću se sa Dodikom sastati u sredu ili u četvrtak i uvek ću imati istu poruku, a to je mir i stabilnost za čitav region Zapadnog Balkana. To će biti moja poruka. I'll just keep it.